Tribunalni sastanak nam je vrlo važan iz više razloga. Ne zato što e, Rusija i, i ruski e, funkcioneri, ne samo u ambasadi, nego i u svim ostalim predstavništvima e, živaju nego i zato što sa njima već duže vreme e, pravimo vrlo plodonosne kontakte u mnogim sferama. E, vi znate da danas gost, ili ajde da kažemo domaćin ovog sastanka, predstavnik Ruske ambasade, predstavnik Rusije, možda najbolje, da što je jedan gospodin Grišin koji je ugrabio malo vremena da danas na ovoj tribini sa nama porozgovara o šansama za neku buduću saradnju. Mi jesmo jedna mala opština za jednu veliku Rusiju, verovatno broj nije dominantan, ali smo u svakom slučaju једна територија и една одбина групација која може да даде шанси за одбину и подоносно сарадија. Одбина за исто иницијативу општини Гошовци и конкретно да тесни и на нарочито привреди со Руска Федерација покушаме да овој привреду Vi se dobro sećate ko je prvi na ovim prostorima u politici pa i u parlamentu često nam navljao koja su četiri stuba na koja treba da se osanjamo onda kada je u Srbiji važeno pravilo da, je, da su naše tri ima na glavna stvarna trgovinska partnera Evropska unija, Evropska unija, Evropska unija. Zna, a, dobro znate ko je govorio da je to i Evropska unija i Srednja američka država, ali bovo mi i Ruska federacija nikako ne zapostavljajući prirodne i, i uopšte ekonomske potencijale kojima raspolažemo. Srpska napredna stranka pozdravlja ovakve skupove, bez obzira o kojoj opštini, koje vlasti je reč, jer zaista bez izvoza, bez obezbeđenja stabilnih deviznih priliva, nema ni stabilnosti načinog valuta i nema tog aranžmana s MMF-om koji može da obezbedi stabilnost valuta i da pokrene srpsku privredu bez jakih izvoznih performansi. Ja ću samo kratko, da, da zaista prenesem ovo, i da sam i sam lično bio u jednoj delegaciji kod premijera Cvetkovića, pa ono še Tomislava Nikolića, gde smo bar jedno 20 tačaka izneli od kojih su naravno završili korplje, nisu želeli da ih realizuju, i svi gotovo 20 se verovatno tiču današnjeg od današnjeg dva sastavnika. Od agensno plaćanja, podataka za izmjene načina, plaćanja PDV-a, do restarećenja privrede, borbe protiv njih, te kriminala, smanjenja velikog državnog aparata, sve ono što danas vas, prirodnike, guši i činjenica da zaista ništa na tome nije urađeno, da danas su 50% uzetih kredita zakonu o prirodnog koristi ne za razvoj i, i investicijalne ulaganja, nego za plaćanje pdv a Činjenica da imamo 42% zatvorenih lokalova početka krize u velikom Beogradu, šta je tek u, u ostalim delima Srbije, zaista ukazuje da bez izvoza, bez promene ekonomsko koncepta i strategije, neće uh, Srbiji biti bolje. Ovo je zaista jedan dobar put. Pozdravljam i, i zahvaljujem i ime srpske nadradne stranke što ste ovakvim prisustom po ovakvom vremenu došli da čujemo naše prijatelje i braće iz Rusije, šta nam unitarno a onda ćemo vjerovatno, naravno, ovaj, dobio sam instrukciju da što manje pričamo, da što više slušam vas i one koji žele da, jer zaista ono što je problem Srbije jeste da u poslednjih deset godina nijedan privrednik nije vodio Ministarstvo ekonomije, nijedan privrednik nije bio u rukovodstvu, nijedan privrednik nije konsultovan prilikom izrade zakona, kao da mi te privredne zakone donosimo za nekoga ko nije u Srbiji i nekoga ko se ne dovi Господа, хвала вам на можливість присутствовать на в скупку, і хотів би сказати кілька речень про као презентацію перед Пре наконом на Росії, оскільки наміри послугових репостумих трудновав, на ясно вираженій політичній волі в оточих у Росії і Сербії за різною співухладне соратні між нашими землями. Данас є Русія, є один з найважливіших спільно-торговинських партнерів Сергії, розвивається сарадні у розвитчині області на економію. У істо время одержався значаєм потенціал далі краста у взаємної торговини. І вельмо актуальне питання є за усовершавлення структури ровно-разної повічання удала високотехнологічного робо і услуги і делодность торгової індустріальної палати Російської Федерації полдай імені као представника е торгової індустріальної палати Федерації по держава раз двої торгової економіки сарадні дві землі і помаже у проналоженні ефективних начних задалі ящні е русских зв'язи між наших земель To je velika snaga. Ja sam inače nosioca aktivnosti u Privrednoj komori Beograda, ovaj evo ga, to moj prijatelj, i u Privrednoj komoriji Srbije mi imao šta vrede kad me niko ne čuje. Hvala vam što me i vi čuje. I želim da vam još pojasnim da ovo što se desilo sad na Voždavcu u ovakvom privredničkom delovanju, do sad je samo Srpska napredna stranka to mogla da mi odredi. Tako da ću ja završiti ovu moju besedu i vaše, vaše vremena koje sam oduzeo, sa čašću što se nalazim sa ekspertima Srpske napredne stranke gde sam učestvovao od početka zajedno sa ovim našim aktivistima i zamoliću vas da tada kad taj klub privrednika odradimo da sa tim našim programom budemo primljeni kod vas sa onim licima koji će reprezentovati Voždovac u celini. Voždovac nije nosioc aktivnosti u ovom delu, nosioc privredničkog dela u Srbiji i nosioc kulturno-umetničkog, jer iz privrede se crpe sredstva za sve ostalo. Da se predstavlja, ja sam sada sam iz Čanavskog veća opština Voždovac, zadužen sam za ovu prijednu saradnju sa izgledom koja je sa njom, ja ću se truditi svim sadama, svim privrednicima Voždovca omogućimo što bolju saradnju, što bolji kontakt sa ruskom trgovinskom uh, organizacijom. Pokušat ćemo, ako bude moguće, da izvestujemo i neku kancelariju da ostvarimo ovde, da bi naši privrednici mogli, znači, što konkretnije i što bodu informacije u vezi, vezi te saradnje